Mi smo se trudili unazad dva meseca da organizujemo, da kažemo ovako, glasilo stranačko koje će služiti pre svega za informisanje građana Pirota o aktuelnim zbivanjima u gradu. Drago mi je što je predsednik stranke gospodin Aleksandar Vučić dao uvodnu reč u našem prvom broju biltena. Mi smo u ovom delu opisali, znači, sve, da kažem, neke komunalne probleme, ono što muči i što otežava život naših građana. I ovo je prilika da pozovem sve naše građane, bez obzira na stranačku pripadnost, da nam se jave sa sugestijama, sa predlozima, kako bi kroz ovako glasilo ukazali i lokalnoj samoupravi na probleme koji su vezani za običan život građana, da nam se jave, da dođe ovde u stranku, da porazgovaramo zajedno i da u narednom broju koji planiramo za mesec dana prikažemo još jednom neku sliku gradu. Ono što je bitno, sa našim ekonomskim timom smo dogovorili da u narednom broju dobar deo pažnje posvetimo ekonomsku situaciju u gradu, obzirom da znamo da smo imali nekad gigante u Pirotu kao što su Polet, kao što je Sarlah, kao što je bio Galantex i niz drugih preduzeća. Ti radnici danas su, da kažem, bez zaposlenja. Ono što je cilj Srpske napredne stranke, vi znate iz izjava našeg predsednika stranke i čelnika Srpske napredne stranke, da je ekonomija nešto što je glavna preokupacija i naše stranke, a i Vlade Republike Srbije u narednom periodu. Tako da ćemo se mi potruditi da ovde na lokalu preko jednog preseka stanja ukažemo i državnim institucijama i ministarstvima šta treba Pirotu i šta treba uraditi u daljem periodu. Tako da kažem, zajedničkim snagama, opet ponavljam, bez obzira na stranačku pripadnost, ja stvarno molim sve Piroćance, koji god postoji problem u gradu, ono sagledavamo, znači, komunalne probleme i plus probleme koji se tiču, da kažem, opšteg društvenog dobra, to je zapošljavanje, da nam se jave, da dođemo da zajedno radimo, da ukažemo na probleme i da ih zajedno rešavamo.